16:15 i 15 minuta pratite program televizije Zona Plus. Nastavljamo sa emisijom danas. U nastavku ćemo pričati o tome koliko je bitna profesionalna orijentacija, praktično da li i kako osnovcima pomoći da se orijentišu i da upišu pravu srednju školu koja negdje ispunjava sve neke njihove kriterijume, a sa druge strane i odgovara njihovim kvalitetima i potrebama. Moja gošća Maja Svetozarević, psiholog. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Vi ste pre svega i rukovodilac tima za profesionalnu orijentaciju na lokalu i u regionu i sarađujete sa mnogim važnim institucijama koje negde jesu potrebne svim svršenim srednjoškolcima. Dakle, vrlo važno je upisati pravu srednju školu. Da li osnovci već sa svojih 14-15 godina mogu da znaju šta je ono što će njima trebati i čime će se oni baviti čitav život? Pa, da vam kažem, prosto orijentacija je proces i proces koji traje ne samo u toku osnovnog školovanja. Ja bih rekla da deca već u predškolskim ustanovama mogu da se negde preferiraju, orijentišu, prepoznaju svoje interesovanje sposobnosti, a mi smo tu samo da ih vodimo, podržavamo, da ih osamostaljujemo, da oni svoju odluku kada biraju, donose odluku o upisu u srednju školu, da ta odluka bude samostalna i valjana i njihova. Dakle, svi koji radimo profesionalnu orijentaciju sa mlađom populacijom ili sa starijom, vodimo je na taj način da je to sistemski, da je to strukturirano i da je to kroz, već kažem, predškolske ustanove, a osnovna škola to radi malo na drugačiji način, kroz jedan petofazni model profesionalne orijentacije, kroz model samospoznaje, upoznavanje sa indikacijama, kontraindikacijama zanimanja, kroz neke mogućnostima isprobavanja ili ispitivanja prakse gde oni mogu da se susretnu sa svetom rada i da prosto vide da li je to što oni žele. Kad sam rekla proces, odluka naravno ne mora da bude konačna i trajna. Mi se bavimo celoživotnim učenjem, odnosno i karijernim vođenjem i savjetovanjem, da je sve to nešto što kroz život možemo i treba da menjamo i da treba da budemo fleksibilni, da se stalno usavršavamo. Tako da i naši maturanti mali, odnosno učenici završnih razreda, trebalo bi da su već do sada doneli samostalnu odluku o upisu u srednju školu, naravno uz pomoć i svojih nastavnika koji ih vode kroz timove za profesionalnu orijentaciju, stručne službe, naravno, i uz veliku pomoć i, naravno, roditelja. Naravno, to su i partneri na lokalu, da ne zaboravimo karijerne savjetnike, nacionalnu službu i privrednu komoru i sve ostale koji učestvuju u procesu rada. Koliko se ja sećam iz nekog svog iskustva, čini mi se da sa svojih 14 godina kada sam završila 8. razred, zaista ne znam kakva je bila situacija sa vama, ali ja nekako nisam mogla da se odlučim gde i šta, pa mi je nekako gimnazija bila logičan sled u školovanju. Sad, kako ima, dakle, oni koji ne znaju šta će, ima oni koji od početka znaju gde bi i šta bi kasnije radili. Kako pomoći da se nekako lakše prevaziđu svi ti problemi na putu upisivanja i promene sredine i nove škole itd. Pomenuli ste module. Tako je, moduli su ključni. Zapravo oni služe kako da učenika, postoje učenici koji znaju, pa do momenta recimo trećeg modula isprobavanja ili ispitivanja prosto kažu ovo nije za mene, pa se predomisle. Postoje učenici koji su sigurni u svoju odluku i prosto ne žele da je menjaju i upisuju ono što žele. I kad se poklope interesovanja, sposobnosti i njihovo znanje, odnosno bodovi koje nose iz osnovne škole i rezultat na završnom testu, testovima u stvari srpske matematike, kombinovani test, iako je prag, odnosno rangiranje srednje škole, kriterijum upisa adekvatan, onda se to poklopi i onda je izbor, da kažemo, valjan. Međutim, profesor orijentacija nekad ne mora da bude takva. Učenik nekada prosto nije siguran u svoje preferencije. Tu su nastavnici. Prvi modul je, ja bih rekla, i ključan i bitan modul samospoznaje, gde učenik prepoznaje svoje sposobnosti, svoje interesovanja i sklonosti i želje, mislim, za bavljanjem nekim poslom. Da li zaista mogu time da se bavim? Da li imam kapaciteta? Svako je talentovan za nešto. I mi smo tu samo da pomognemo da se ti talenti i pre svega znanje i veštine razviju na dograde da bi učenici naši, odnosno učenici zaista bili na pravom
mestu, što se kaže, srednjih stručnih škola. I ne mora da znači da učenik koji upisuje gimnaziju ne zna šta će dalje sa sobom. Mogu zaista da budu rešeni gimnazijalci. Sada i gimnazije imaju svoje profile, određene društvene, prirodne i više tih. Tako da se učenici zaista na kraju već, mislim da su već doneli odluku s obzirom da im je ispit za dve nedelje i manje, spremaju uveliko za završne testove. Da, prvi modul negde najbitniji samospoznaja, kažete. Da. Dakle, ono, povezati negde kapacitete i ponudu možda na tržištu srednjih škola na neki način. Kako izabrati pravu srednju školu? Šta je negde sledeći modul? To je odlično pitanje koje ste sada rekli. Sledeći modul vezan za sam petofazni koje je osnovne škole, oni su obavezni da rade profesionalno, ne samo naravno zbog zakonske obaveze, već i zbog pomoći, podrške, osnaživanja naših učenika. Modul poznavanja, kontraindikacija, indikacija zanimanja. Tu zapravo dolazi do toga da li su moji potencijali, moje interesovanje, moje profesionalne preferencije odgovaraju određenom zanimanju za koje pokazujem afinitete. Da li sam ja to što zaista jesam i da li mogu to da radim. Znači, to se postavlja na pitanje ko sam ja, test ego percepcije, test ego ideala koji najčešće psiholozi daju, a nekada osmacima se daje i pa i sedmacijama test profesionalnih interesovanja koji je jako dobar, koji meri nekih 12 oblasti rada i vrlo je bitan i za tu upisnu politiku srednjih škola i potreba tržišta rada. Zato sam napomenula fleksibilnost, rad na sebi, stalno usavršavanje, razvoj tih nekih međupredmetnih kompetencija, pre svega zbog toga što se negde i bavimo time da radimo, da se školujemo zapravo za posao, ne za da ne kažem, čekanje posla ili odlazak u inostranstvo. Koliko je sad ova priča oko dualnog obrazovanja negde važna i koliko na neki način kada iz osnovne uđete u srednju stručnu školu, negde imate sada obavezu da budete deo tog dualnog obrazovanja, što znači da već na neki način znate možda u kojoj ćete firmi raditi, budući da evo konkretno u Nišu, baš kada sam razgovarala sa mnogim direktorima srednjih stručnih škola, oni kažu da je sada mnogo povoljnija situacija, jer za neke obrazovne profile tačno se zna već da će dobiti kada završe školu i radno mesto. Stručna praksa je jako bitna sa dualnim obrazovanjem. Zapravo oni, ovo što sam imala za osmake, oni gde je bezbedno isprobavaju praksu, gde nije, samo se raspituju, ispituju, informišu, savjetuju o određenom zanimanju. Što se tiče srednjih škola, već je realni susret sa samim radom i dualno obrazovanje je sam rad zapravo koji negde povezuje znanja, veštine, teorijski koje su stekli u školi sa onim što treba da primene u određenoj profesiji. I zato je izuzetno bitno jer oni tu pokazuju svoje kapacitete i pokazuju se i na samoj praksi koliko su zainteresovani i koliko će zapravo se baviti tim poslom. Neki naravno manje, neki više, neki sa manje poteškoća, ali tu je opet tim za podršku koji je tu da premosti sve te frustracije, osujećenja, jačanje osobe, stresa na radu. Znači, sve su to, kažem, razvitih međupredmetnih kompetencija koji je ključan za starije uzraste koji se eto bavi konkretno, znači, tim dualnim obrazovanjem, posebno u srednjim stručnim školama. Da, negde je tu važna priča i o tome pomenuli ste i stres na poslu, ali kako izgleda kada posle svih tih ispita koji su na kraju, dakle, školovanja, završnog ispita u osnovnoj školi i srpske matematike kombinovani, svi su negde tu pod stresom, i deca i roditelji. Ukoliko se ne ispune očekivanja, dakle, šta se onda dešava ako škola koja je na vrhu liste ne uspe nekako da se đak upiše u tu školu? U onu koju je želeo. Da, da. Uvek se savjetuje, odnosno roditelji i učenici, naravno, treba da budu informisani da pri upisu, odnosno popunjavanju liste želja, po svojim preferencijama upisuju. Recimo, ako žele da upisuju medicinsku školu, pa žele opšti smer koji je jedan od najtraženijih ili smer farmaceuta, da ređaju smerove po onom redu kako bi, ako recimo nisu u tom željenom smeru, sledeći bio, a ne da dođe do problema zbog neinformisanosti pa da kaže evo druga želja mi je bila neka druga škola, nisam hteo tu, već da biraju prosto bliske profesije same po sebi.
Znači, jako je bitno da znaju pre svega da je dobra priprema pola odrađenog posla i oni to verovatno znaju. Kao i broj bodova koje nosi iz škole, kao i priprema za srpski jezik, matematiku, odnosno kombinovani test koji nosi znanje iz fizike, hemije, biologije i istorije. Tako da njihovo znanje je zapravo ono što oni nose sa sobom, što niko ne može da im oduzme. Svakako da postoji jedna, trebalo bi da postoji pozitivna trema, ali ne treba od toga praviti neku preteranu presiju na samog učenika, na samog maturanta. Treba se pripremiti dobro, treba doći staložen na ispit, koncentrisati se, uraditi, voditi računa, kažem, pri popunjavanju liste želja, da bi učenik, ako ne upiše zbog... Svi se fokusiraju na taj broj bodova koji je varijabilan. Znači, svake godine se granica svake srednje škole upisa u srednju školu menja. Zavisno od toga koliko dobro učenici sami postavljaju kriterijum, koliko dobro urade prijemni ispit, odnosno završni ispit, izvinjavam se, i koliko bodova nose. Tako da taj prag upisa, a i interesovanje učenika za pojedine zanimanje, varijabilan. Znači, ne treba se voditi ka tome, već ka što boljoj pripremi i koncentraciji pri samom radu. Da, šta možemo da kažemo, koje su negde škole po nekim vašim saznanjima najpopularnije, najtraženije? Šta je najčešće na vrhu liste želja? Pa, ono što statistika pokazuje jeste da su određeni smerovi gimnazija, medicinska škola, ekonomska škola, smerovi ugostiteljsko-turističke škole, pravno poslovna škola, su neke koje su onako uvek u onom vrhu traženosti i popularnosti što se tiče upisa učenika završnih razreda. Mislim, one prve pri onom upisnom roku popune broj učenika po odeljenjima. Sad, ok, upiše se željena srednja škola, ali ako se ispostavi da to nije ono što je učenik želao, da to zapravo uopšte ne zadovoljava neke njegove kriterijume, ne ispunjava, možda se ispostavi da čak ni njegovi kapaciteti ne mogu tu da, dakle, niko, ni učenik, ni učenica ne mogu da se pronađu u toj nekoj srednjoj školi, recimo medicinska, ekonomska, tako dalje, pa i gimnazija, nije važno koja god škola. Šta se onda radi? Dakle, to je došlo na neki način, doći će do frustracije svakako i do nekih različitih neželjenih posljedica. Šta raditi i kakav je savjet za takve, recimo, učenike? U svim srednjim školama postoje timovi za karijerno vođenje i savjetovanje i jako je bitno prvo učenika prilagoditi. Ovo je nova škola, nova sredina, potpuno drugačiji sistem rada. O čemu se učenici informišu, ali opet kažem, to je na nekom nivou raspitivanja dok ne dođu do nekog empirijskog ličnog iskustva. Treba im dati prostora vremena da se prilagode, da se upoznaju, da prosto vide da to nije bauk, da mogu sve poteškoće da se uz pomoć podršku svih, znači zaposlenih, prevaziđu. Ukoliko učenik baš ne želi da se bavi tim poslom, naravno zadaju se i tu se rade testovi sa učenicima i karijerno vođenje se sprovodi u srednjoj školi tokom čitavog školovanja. Učenik može da dođe na savjetodavni rad, može da se uključi u tim, u vršnički tim za karijerno vođenje i da učestvuje i da prosto zna da je sa tom školom završio jedan proces školovanja, dobio jedno zvanje, a da nakon toga može da se bavi nekim drugim poslom, upisom drugog fakulteta. Ne mora, recimo, iz, ne znam, medicinske škole da upisuje fakultet. Medicinski može da se bavi ako ga pravo umeđu vremenu zainteresuje kroz neke predmete ili, recimo, elektronika ili šta god. Znači, uvek treba učenika motivisati da može da se bavi i da ima više i zanimanja i stečenih kvalifikacija za život i da je time ispremniji i opremljeniji za ulazak u svet rada. Tako da ne treba ga demotivisati, već naprotiv. Pronaći opet tu neke kapacitete, a učenik ih sigurno ima, gde on može da pokaže i da se ostvari i tokom srednje škole. Svakako im treba dati podršku, šansu i ostvarenje talenata. Kažemo, karijera je jedno, obrazovanje drugo, posao treće. Znači, ne mora uvijek da bude sve to pod onako znakom jednakošću. Da, vi ste inače kao autorka priručnika za nastavnike srednjih škola karijerno vođenje i savjetovanje, autorka i realizatorka akreditovanog seminara karijerno vođenje i savjetovanje, takođe online kursa. Koliko je negde čitava ova priča sada zaista tražena i popularna? Nekada nije bilo toliko savjetnika
oko ove tematike, dakle profesionalno i karijerno savjetovanje? Sada je karijerno vođenje savjetovanja i standardizovano, znači standardizovano su usluge karijernog vođenja i savjetovanja i prosto svako može da dođe, što se učenika tiče, roditelja, vrlo nam je važna saradnja sa lokalnom zajednicom i da se informiše, da dobije bilo koju uslugu vezanu za karijerno vođenje. Priča je aktualna, nova, pogotovo priča o celoživotnom učenju, mislim aktualna, nova. Proces traje već duže vreme u zemljama na zapadu. Kod nas je tu negde zastupljeno od pre možda par godina. Da. Od 2014. smo onako aktualno postali deo evropskog i sada i kod nas postoji Nacionalni centar za karijerno vođenje i savjetovanje. I jako je bitan jer je bitan za podršku mladim ljudima. Znači, i u srednjim školama postoje karijerni centri i pri nacionalnim službama i pri fakultetima. Tako da je izuzetno važno voditi mlade kroz proces jer zaista više ne postoji jedno zanimanje za ceo život. Možda nekad u nekim slučajima. Prosto ih treba navići da je prosto normalno menjati zanimanje, biti fleksibilan, tražiti posao, objasniti mladim ljudima da posao ne čeka, nego da prosto treba ga tražiti, informisati se, jačati sve te kompetencije i informisanost, pre svega tačno informisanje, blagovremeno informisanje, mislim informacija koja je došla u pogrešno vreme sa kašnjenjem više nije informacija. Tako da ih osnažiti u tom smislu da mogu da i menjaju zanimanja i menjaju poslovi, da to nije ništa strašno, već da treba usavršavati i napredovati i samoaktualizovati dok god čovek može da, zato se kaže celoživotno učenje, da se ostvari. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Ja se nadam da smo pomogli budućim srednjoškolcima. Hvala i vama. Mada srećno. Je možda da, srećno svima, naravno, ali pričat ćemo još. Ovo je zaista široka tema. Jako. Hvala vama.